E, evo ga. Bio sam pre 10 dana. Ništa nije rađeno. Da vidimo sad. Evo neka cisterna je. Kvase put da ne bi bilo prašine. Oni su podigli onaj stari asfalt, tako je ono bio asfalt. S obzirom da prolaze teški kamioni i da se ljudi ovde žale. Osipa se voda, cisterne tu prolaze. Ali je, evo vidite kako. Loše. One strugotine su odvežene. Evo tu je. Bolje ovako nego turlo, kako kažu Piroćanci. Evo, loše. Tu je već užasno, polako. Evo već centar sela. Volim kad u Rosavce dođem u centar sela i kad vidim ljude. Eno ga, jedan. Evo. Prodavnica obično ne radi, a sad radi.